Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Za sve ljubitelje krompira i jela bez mesa, danas spremam veoma zanimljiv recept koji će vam se baš dopasti i uživat ćete dok ga jedete. U nastavku možete pogledati i video kako se on sprema. Kako je hrskav i ukusan ovaj krompir. Za pripremu ovog jela ja sam oljuštila, oprala i iseckala na kolutove 1 kg krompira, evo otprilike ove debljine. U jednu posudicu sipaću 4 kašike ulja. Od začina ću dodati po jednu kafenu kašičicu soli, bibera, slatke začinske paprike i origana. Sve ću izmešati. U ovu smesu dodaću i jednu supenu kašiku soja sosa. Ako ne volite soja sos, ne morate ga dodavati. Ili naravno ako ga trenutno nemate kod kuće, ovaj recept će također biti jako ukusan i bez ovog dodatka. Ništa bez ove moje čuvene posude. Njene dimenzije su 22 sa 22 i sada ću ja ovako fino u njoj poređati krompir. Kada smo poređali krompir, premazat ćemo ga za pripremljenom smesom. Sada preko krompira dodajemo paradajz. Također smo ga isekli na kolutove. Hoću da vas pozovem, ukoliko još niste, da se prijavite na moj kanal i da pritisnete zvono kako bi dobili obaveštenje o svakom mom novom video receptu. Potom dodajemo 3 čena belog luka i njega smo također iseckali ovako na sitne komadiće. Zatim ćemo staviti sir po izboru, ovako svuda pomalo. Vi možete i narendati neki tvrdi sir ako imate, a možete koristiti i ovako sitan sir kao i ja. Za potrebe ovog recepta iskoristit ću oko 200 g sira. I sada ponovo poređati ostatak krompira. Verujte mi, ovako pripremljen ručak ili jelo, svejedno, je jako ukusno, može da se služi kao prilog, a kao što sam i rekla, može da bude i kao glavno jelo. I opet krompir premazati sa ostatkom pripremljenog preliva. Ulupat ćemo 2 cela jajeta. U jaja dodajemo 1 decilitar mlijeka i 1 decilitar vode. Izmešat ćemo i preliti krompir.
Preko krompira stavit ćemo 1 do 2 kašike presli, da bi nam korica bila lepa, hrskava i rumena. Mogu dodati ovako i malo suvog vlašca preko i naše jelo je spremno za pečenje. Pečemo ga na 200 stepeni oko 35 do 40 minuta. Evo, dragi moji, moj današnji ručak je gotov. Sada idemo lepo da ručkamo, a poslije da se malo odmorimo. Eto, toliko za danas od mene. Hvala vam što ste i ovaj put gledali moj video recept. Nadam se da vam se dopao. Ako jeste, ostavite mi like i komentar. Ja vas sve puno pozdravljam. Želim vam lep i uspešan dan. Pa se vidimo i čujemo nekom sledećom prilikom. Ljubi vas vaša Jeca. Ćao!